Nije da se šalim, ali stvarno imamo dobru mehanizaciju i stvarno imamo sve ono što nam je potrebno za naš rad. Možda ćemo u naredne, dakle ova godina je već sa tom velikom investicijom kad je u pitanju vozni park završena, verovatno ćemo naredne godine možda uzeti ili bi trebalo da uzmemo još jednu cisternu. Mi imamo dve koje su u dobrom stanju, poprilično su nove, ali imamo veliki broj stabala, upravo smo govorili o njima, koje u toku leta stalno treba zalivati i tu je potrebno jedno posebno vozilo. Mi za sad kombinujemo ovo što imamo, pa to noću pere ulice, a prepodne i predveć ide na zalivanje, tako da ne dužim, verovatno će to trebati i možda opet neki kamion, autosmećar ili neki od ovih kipera da zanovimo, mada trenutno imamo sve što nam treba. Možda bi trebalo da nam bude u narednim godinama važna, mada plate zavise od odluke vlade, ali možda bi trebali veću pažnju posvetiti ne kupovini neke opreme, jer je imamo normalno nešto i kupiti, a da usmerimo našu pažnju na povećanje plata, na povećanje tog životnog standarda naših radnika, ali te odluke su naše, vezane za odluke vlade, mi samo to možemo poštovati, a mislim da će i vlada raditi u tom pravcu.